Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah. Pozdrav svima, sam vrloši u novi Brawl Stars video, napokon smo se vratili u Brawl Stars, jači nego ikad, luđi nego ikad. Imamo šta i da vidimo, druže moj, imamo šta i da vidimo. 13.990 trofejčića, dve partije i Megabox posljednji u nizu. Poslednji finalni Megabox koji se nalazi na ovom Trophy Roadu. Moraju brzo da izbace neki novi Trophy Road jer ja ću uskoro imati 14.500, onda nemam šta da otključavam i preću igru, neće biti više zanimljivo. Tako da Supercell, znači, hoću u decembarskom update-u obavezno, znači, neke tu trofeje, nešto ovo, ono Megabox, brawler, ovo, još 3 brawlera ubacite na 15, 16, 17.000 i da imam za šta da igram, da se trudim. Tako da idemo danas da uzmemo te partije, da imamo šta možemo dobiti u ovom Megaboxu, jer ko što znate, brawlere ne možemo dobiti jer svi su otključani. Kutije čuvamo kad izađe novi brawler pa će ga dobijemo. Vesti ne rade, zapucane su. Social, to je uvijek tu isto. U shopu šta imamo interesantno u shopu? Imamo Megabox, kaže 250 DMG, 60% popus, neću, fala. Izašao novi skin, mada ja imam dobar skin za Karla, tako da mi ovaj ne treba. Ovaj skin za Sandy-a, ali potpuno i samo pijamu, ima i papučica, vidimo Spike-a na papučicama, baš je cool. Možda kupim, možda ne kupim, vjerojatno ne kupim. Mislim, bit će na sale-u 100%, ono, daći ga za 2 gema, ono, molit će me da kupim. Tako da, to je to, ne, ni zanimljivo, da, skupio sam 6200 star tog pojnca. Kad dignem Sandy-a na 500, još ću dobiti 300 i onda mi još malo fali, tako da samo još po koji brawler i možda poka ćemo da dignemo. Njega ćemo lako, ja mislim, i on je okej. Njega ćemo sljedećeg Daryla, u to će biti pakao. I Penny, vidiš, i nju nisam digao, ajde, ajde Penny da odigra malo, nisam igrao 100 godina, daj Penny, molim te, udeli mi. Samo koji star power ona ima, šta ima ona, ona ima, kad se uništi top, baca 4 bombe. A ovo je, kada top puca, ovo je promo, ako ga unište, pa da ima, ajde odigramo jedan game grab za 14.000, treba mi 2 pobjede, samo 2 pobjede će i biti dovoljne i to je to, 2 pobjede više nego povoljne, 2 pobjede više nego dovoljne. A ubiće zeznuto, boga mi, ovim mogu se da me ubio. Ajde, nisam igrao Penny 200 miliona godina. Realno i nju kad dignem, to je 300 star power. Ma, bit će, skupit će se, lagano. Idi ovi, idi ovi. Fuck. Sad ću da imam, vjerojatno za kreten. Ne možda pogađi ovo. Ne može, failo. Ala, promašu. Jedan pogodi sam gdje, bravo. Jel ovo gađamo, ne gađamo. Pogađamo, nikog ne gađamo. Tamo, tamo su. Ajde sad, pa, pa, dvojica, pađi ovo. Dva, dvojica, pa. Tope, gde si? Tope, hoću odavde pucaš. Hoću da pucaš odatle i da ih naštediš. Pađi sad, pađi sad, paf, jedan, drugi, to. Pađi sad, paf, jedan, drugi nema, ali je pao ovaj. Ne! Fuck. Jel mi živ Tope, puca? Puca top tamo, oni ako budu dirali top, top će eksplodira. Tako da, to će biti super, ja ću pokupim ovaj, će ja stojim iza. A što si ti pogubio to? Seljak. Aha, a sad si gotov, sad si moj. Čega, ne, ovu Bibi. Bibi, dođi Bibi. Top, evo ga ovde. Ako uništiš top, nadrlja si. A ja, uništit će top. Jel puca top? Pucao je. Paf, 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 paf! I promaši je top. Evo, top je glup. Top ne može pogoditi. Evo ga, evo ga, pađe, paf! Drž ga, drž ga, bravo! Pao je to, legendice! Paj se dao, paf u glavu. Paf, kugla u glavu. Ja, ovdje ćemo biti. Jel možda ga ubiju, ne može. Jako loše nešto igram, sad ćemo da imamo malo bolje, da se usredsredimo, gledaj sad. Sad izletim 100 na sat. I ovako ćemo. Ju, vidiju. Evo ga, top. Uzri top ako smiješ. Tope, pucaj, ubij, ubij ih, molim te. Ubij ih, tope, tope, pucaj. Kako oni imaju kad je Bibi pala i... Ovi gemovi su pali s njom. To, to, uništi ga. Ne, ni to nije dovoljno. Gde su? Molim te, pogoditi ga, nešto uradi. Ne! To bi pogodio. I ja sam pogodio. Sad sam izgubio. Koliko sam izgubio? 6? 4? Fuck, moram pobedim. O, sve jedno dva puta. Aj, možda on nije moj mod, brat. Možda je heist moj mod, ali heist sa ovim vatrom. E, ajde vidimo sad. Jo, nisam igrao Penny, brate, 100 godina, skoro sam zaboravio šta radi, kako funkcioniše, šta se tu dešava. Ej, ali sad će biti bolje. Sad će biti jače. Ili igrate vi Brawl Stars, koliko ste trofeja stigli? Pišite mi u komentare, znači, napišite mi vaše trofeje u komentar. Aj, ova mapa. Ovo čak odgovara Penny, jer će svi na sredinu. Čak ti odgovara, pađi joj, paf. Paf. Paf, paćemo top ovdje. E, ajde sad da se vidimo.
Bravo. Roka imao tis. Pobih. Pobih govna. Buff, odličan. Buff, odličan. I rozu, i top, i turret, i paf, i sve iza. I ovo, paf, paf, iza. Bacimo top vamo. Pucaj tope. Pucaj tope, uništavaj. Tako je, dok oni pucaju top, ja pucam u sef. Odličan. Ju, vidi, top i dalje puca i vatru pali, i žari. I odličan top. Mortis tamo roka. Ofa, ovo ću malo failovati, ali dobro. Skinuli smo 25%, nije loše. Ovo je malo bolje, mogu sam i top malo bolje postaviti, ali ajde. Ja će napadati. A desi napadati. Ju, šta je ovo išti me? A pazi, njegov top nema vatru. Fuck! Ladno me ubio. Mortise, šta radiš? Ubi top, brate, Mortise. Mordi ubi top. Mordi top da ubio. Ova je pala. Evo pala i ova. Evo ja ti imam top za crku. Opšu ga ovde staviti. A vama, a? E, tu. E, aj sad. Čemo ubiti top. Neće. Moj top nešto. Tope, pucaj. Eno ga, sad ne mogu preko vatre tamo. Sad ću ubiti njega. Joj. Ubi ga dobro. Jel moj top pao? Jeste, pao je naravno. Ne! Fuck, uništi ima. Šta Mortis radi umjesto da ga ubije? On ide i pravi 6% damage-a tamo, a ovaj ne može da ubije top. Ne mogu da verujem da ne može da ubije top. I uništi ima, ovaj izgleda. Ne znam šta radi lik. Lik ovdje i samo umre. Liče, nemoj više, dosta je, alo. Dosta je, brate. Stavio sam tu top, ne znam šta će mi ovaj. Moram da uništim top, top nas razvali. Dobro, uništio sam ga. Šta moj top radi? Moj top puca nešto. Jel se dešava nešto pametno od mog topa? Ništa se ne dešava pametno. Sad top puca top i top u top. Dobro, 17 sekundi, opa, bravo. Dobro. Top, jao, nisam izbacio topa, će moj top nešto uraditi? Neće, popušit ćemo ga, gotovo. Primimo sad milijardu štete, nećemo ti napravimo ništa. Tope, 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 tope. Ne daj, ne daj, ne daj, ne! Ne! Jesmo pobedili, jesmo! Za 5%. I star player i ja, brate. Au, ali ovo je bilo zajebano. To je jedna pobjeda. Fali još jedna. Fali još jedna. Ovo je bilo baš gusto. Previše gusto za moj ukus. Baš sam loše igrao, brate. Baš očajno. Očajno sam igrao. Kad igram nekog novog brolera koga dugo nisam igrao, odigram užas. Inače, mogu da se pohvalim da imam 90 ovih, da sam sve 3 pobedio, a ljudi imaju ono maksimum, ne znam, 99, ako su i star playeri. Ja ne znam kako nisam dobio star playera, ali sam tu negde pri vrhu više, imam 90. Jebate, šta ih ima 99, jel realno? Jel realno? Ajde ima lokal, koji sam u lokalu, 588. Nisam loš, ali opet. Nisam loš, ali opet. Ovo je moj stari klan, jeste, bravo druže, svaka čast. Kulaš Serbija, zar oni imaju svoj klan, svaka čast. Stuberi. Kako, koliko propalo? Šta je ovo? Cool klanovi, brate, cool. Braća broleri, svaka čast. Nisam loš, nisam loš, 500 ti sam. Ajde, odigramo sad jedan showdown, ali jedan u duo. I bacimo ovo da oni uništavaju top. Ajde sad da vidimo, ovo je savršena prilika da se vidi ovaj star power i tam kad pobedimo, to je to. 14.000 trofeja, otvaramo mega box koji nam možda dajte neki star power, ja se nadam, vratno neće dajte ništa. A, jao, zar ova mapa? Ništa, mi samo stojimo po strani, druže, i ono, čutimo. Čutimo. Gledamo u pod i čutimo. Dobro, nek smo mi to uzeli, bravo. Sad ti polivaj sredinu, ako neko krene na tebe, ja ga čekam. Druže, ne ući, ubit ćete odmah. Neko krije tu, krije. Krije se ipak. Jao, 200 mortalo. Fuck. Dobro, pogađaš nešto. Ništa. Gde se kriju? Evo vama. Pa, s vama. A vama je. Oj, oj. Oj, uništit će nas. Pojedi sok. Pojedi sok iz brate. A, vidi ove gde su. On je popio soka, ja nemam ništa. Sad će me ubiju još. Jo, ne, ovaj gotov. Padaš. Pada prije. Ne, ubit će ga. Paf! Ne, nisi ga ubio, sad mora padne. Paf, evo ja sam ga ubio. Bravo, druže, bravo. Ćemo stavimo top, ali negdje na zeznutu lokaciju da ne mogu da mu priđu tako lako. A on možda puca. Stavit ćemo ga ovdje, realno. Eto. Tako. I tope ti polivaj. Oho, oho. Jao, jao, jao. Bravo, sve smo i pobjeli. Ne, lopta, ne! Ne, uništi me! Gdje je moj top? Joj, sad će ovaj da umre, gotovi.
možda izdržiš 10 sekundi. Trči krug 10 sekundi, prijatelju. Aaaa, sranje. A mislim da smo da malo gubio, možda 2. Jen smo dobili. U, a dobri smo bili, nismo bili loši uopšte što je najgore. Možda igraš sa mnom opet, neće. Neće da igraš sa mnom opet. Trebali smo, oni polete u sredinu kretena, oni treba stoji negdje sa strane, da poliva sa strane, nije treba u sredinu. A možemo ovdje idemo, a? Može, aj, bravo. Juu, Bibi me napala, drži Bibi! Ubije Babyte! Ubije! Ovo i ne puca uopšte, pucaj druže, uništi ih, razvali. Još svi sad u sredini. Juš, svi su tu u sredini. A, jao, neće, vajde mene traži. Hoće, neće. Ništa, ovaj moj ide okolo, pa šta bude, a? Šta Bog daje, jel da? Aj, dobro, ajde. Kako mi stojimo tu, tako ćemo i da uživamo. Aha, će neko da nam uzme ovo, neće. Ja ću dužem. Bravo, uzao sam. Sad moram begam, da se spasem, se nahilujem. Nikog nisam pogodio, realno! Ubiće mi ga točno. Jesam izbacio top? Ako sam izbacio top, to možda nekog ubije. Mo, ovaj je najjači lik. On tu stoji, on će čeka kraj partije. Boli guo, sad će ovdje gubije. Gledaj sad, sad će ga razvali. Neće. Au, ova je pala, dobro. Mislim se ja spono, jesam. Dobro, realno ništa nismo izgubili. Hoće ovdje top. I sad će pucat top. To, to, drž ga, drž ga, gotovo je, pada. Pada, nema mu spasa. Pada, nema mu spasa, bravo. Ja ću pokupim ovo, odličan, ima vam još jedan. I ja, showdown, ostali smo samo mi. Ostali smo samo mi, moj top živ, jes. Još jedan top. Pucaj tope, pucaj. Pucaj tope, tope! Fuck tope, fuck you tope, nije pucao, jaa. Ali dobro, bili smo drugi, to je 7. Je ovo dovoljno? Da li je ovo dovoljno? Dobili smo 1 i 7 i... Jeste! Jeste, dovoljno je! Dobio sam Brawl Stars logo. Sad sam ta liga, sad sam taj, znači, a imao sam Brawl Stars logo, a imao sam ga i ovde. A imao sam i ovde. I ovde sam ga imao, ali pisalo 1. A viš, imao sam ovaj đavolji logo, pa sam prešao na ovaj sa 1, pa sa 2, pa sa 3, i sad sa 4 i 5. Au! Sad sam Brawl Stars 5. I nema dalje. Max level, max rank, end game. Kraj, druže, kraj, prešao. A dobro, ima još 500 trofeja. U stvari, je li 500 ili ti 1000? Koliko je maksimum? 750 mislim da je maksimum ovdje, jer je... Znači, ako je odavde do ovdje 500, odavde do ovdje 250. Je li to pola? A možda je tu 600? A pola, 100%. Ljudi, hvala vam puno, znači vi ste legende, pratili ste me uz cijeli moj put do 14.000 trofeja i evo, napokon sam uspeo, uzeo sam, ne znam šta mi stoji ovaj trofej kao nagrada, ali evo, ovaj mega box posvećujem vama i sve ono što sam dobio u njemu, što ću dobiti u njemu, posvećujem vama. Ako dobijem nešto, poklonit ću vama, ako dobijem nešto, namenit ću vama, ako nešto ispadne, ja ću pokloniti vama, ako dobijem neki skin, to ste vi zaslužili. Ako dobijem star power, to ste vi zaslužili. Ako dobijem mnogo brolera, neću dobiti mnogo brolera, imam sve brolere, 300, 300. Mogu samo da ih slažem ovako, ali ništa ne mogu da dobijem, tako da to je to. Ajmo da otvorimo taj mega box. Kakve radosti, kakve sreće. Jedan finalni mega box u Trophy Roadu. Nema više besplatni mega boxova za mene. Sve sam otključao, sve sam otvorio, sve sam ih uzao. Sad mogu samo nove nagrade, čekam da očekujem. 350 zlata i 2 bonusa, 6 kartica, 200 token doublera. Kakva nagrada? Zašto se sezona završava za 5 dana? Au. Broleri sa 550 ili više će mi dati. Pa ja nemam ni jednog sa 550 ili više. Nemam ni jednog, bukvalno. Svi su mi tu negdje okolo. 544 više, fali malo. 528, fali malo. 501, čar... Ju, vidi, ona mi nije na 500! O, majko mila, vidi, vidi, ko mi još nije na 500? Ostali jesu, samo Sandy-a ćemo da poguramo sad. To je to, ljudi, za ovaj video. 14.000 trofeja. Pišite u komentar ako ste verovali da ću uspjeti, ako ste verovali da ću moći to da uradim, ako ste verovali da sam uspio to da uradim, eto kud veća prilika i čast nego da počastite sebe za 14.000 trofeja jednom svjetlećom Brawl Stars majicom. Klikite na link suprimjesto.com, idite, naručite, nije ovako majica, ovo je Walking Dead majica, ali idite i naručite jednu svjetleću majicu za vas, počastite se što je Supreme Nexus stigao, znači to je, ovo nisam samo ja uspeo, ovo smo svi mi zajedno uspeli, ovo je naš kolektivni uspeh i ja bez vas ovo nikad ne bi uspeo da uradim, tako da hvala vam puno ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, budite dobri i do nekog sljedećeg viđenja, ćao! Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u
školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah!